priključiti ostale obrazovne ustanove u njihovom zahtevu da štrajk traje dok vlada ne poveća plate za 24%. Iz Ministarstva prosvete i iz kabineta premijera Cvetkovića poručuju da za to nema novca i da bi povećanje plata moglo da uruši sistem javnih finansija. Nedelja popodne u Beogradu. Đaci uživaju u suncu, sankanju ili klizanju, ne razmišljajući o sutrašnjem školskom danu ili domaćem, jer njihovi nastavnici i učitelji štrajkuju. Roditeljima to ipak stvara problem, jer treba da organizuju čuvanje svoje dece. I sa vam štrajkujete ili idete u školu? Pa ne, idem u školu. Idete li, imate skraćene časove? Pa, rekla nastavnica da ne znam. Problema u samom organizaciji čuvanja deteta i nastava koja je skraćena i da li će da postignu ono što je željeni rezultat. Verujem da oni imaju svoje razloge koje su verovatno iz njihove pozicije u potpunosti opravdani. Koliko su oni šire društveno opravdani, to ne bih znao. Dve trećine osnovnih i srednjih škola u Srbiji sutra će ponovo biti zatvoreno za đake ili će časovi biti skraćeni na po pola sata. Sindikati kažu da ne odustaju od svojih zahteva čak ni posle upozorenja premijera da im neće biti plaćeni dani provedeni u potpunoj obustavi nastave. Ovo što mi tražimo, 24%, to je zbir samo inflacije za ove godine koja je planirana i prethodne godine koje su za dve godine, ništa van toga ne tražimo. Znači pokušavamo da ubedimo vladu da se vratimo učešću u bruto nacionalnom dohotku na nivou pre zamrzavanja. Ništa van toga. Tako da te priče, ovoliko i onoliko tražimo i da će mi urušiti sistem, to je jedna čista demagogija za običan svet u ovoj zemlji. Iz Nemanjine ponavljaju da nema toliko novca koliko prosvetari traže i da moraju da se zadovolje samo sa odmrzavanjem plata u 2011. ili povećanjem rasta bruto domaćeg proizvoda i inflacije. Ipak, tokom nedelje bi trebalo da dođe do novih pregovora ministarstva i prosvete. Naravno da se razgovori nastavljaju, naravno da se to očekuje sreda ili četvrtak, ali jednostavno i tad je rečeno ne može se dozvoliti da se naruši makroekonomski sistem države i da dođe do enormnih povećanja i cena, inflacije i svega ostalog. Samim tim ne mogu se ispuniti oni zahtevi od 20 novih milijardi koje sindikat traži. Posle premijera koji je poručio da su im zahtevi nerealni i njegovi ekonomski savjetnici naglašavaju da bi odobravanje dodatnog novca dovelo do potpunog urušavanja javnih financija i dodatnog zaduživanja države. Zahtev sindikata koji prelazi cifru 20 milijardi dinara bi srušio celu koncepciju budžeta, ne samo zbog tih dodatnih 20 milijardi, nego zato što bi došlo do takozvanog domino efekta, jer bi jednostavno sa puno prava onda i svi drugi učesnici u javnoj potrošnji, zdravstvo, vojska, policija, sudstvo, korisnici socijalnih davanja sa puno prava tražili slično povećanje. Mene ne zanima i sindikat ne zanima odakle i ne treba da nam zanima odakle pare, treba da se postavi pitanje obrnuto. Zašto para nema? Ko je kriv za to što para nema? Kriva je vlada. Unija sindikata prosvetnih radnika, sindikat nezavisnosti, sindikata radnika u prosveti zahtevaju povećanje plata od 24,5%, dok sindikat obrazovanja zahteva nešto manje, 18%. Strukovno udruženje taksi prevoz